Moje ime je Goran Rizani, ja sam direktor proizvodnje u firmi Team System iz Nove Pazove. Mi smo firma koja se bavi proizvodnjom pećina peletina drva na čvrsto gorivo. Postojimo od 1999. godine i pokrivamo tržište većim delom Evrope, ali takođe i Severne i Južne Amerike i Rusije. Svesni vremena skupe energije u kome živimo i ugroženosti životne sredine, želimo da po najrazumnijoj mogućoj ceni iz ispunjenja visokih ekoloških standarda, koji su potvrđeni odgovarajućim sertifikatima, svima pružimo mogućnost jednostavnog i čistog grejanja. Radimo sa preko 80 kupaca. Proizvodni asortiman nam je od nekih 100-tinjak vrsta peći. Proizvodni i poslovni objekti i magacini Team Sistema su površine od preko 7000 m2. Idealno su pozicirani u industrijskom parku u Novoj Pazovi. U samom napretku firme došlo je do te tačke gde smo rešili da unapredimo našu proizvodnju na način tako što smo došli do odluke da ugradimo solarne panele. Upravo iz tog razloga smo se odlučili za firmu Energize. Tako da mi je pravo zadovoljstvo, i to moram da naglasim, da smo uspeli da dođemo do jedne takve firme koja nam je stvarno izašla u susret i koja nam je odradila, što se kaže, taj posao jako dobro. Jako smo zadovoljni sa načinom i samim radom. Bili su veoma profesionalni i bili su veoma odgovorni i odradili su posao jako dobro.